Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost, predsednik Skupštine Srbije, gospodin Ivica Dačić. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, drama u porodici Dačić. Nismo mogli da počnemo program dok nisi našao psa. To je nemački ovčar, je tako? Nije nemački, ba nemaš pojma ti. Mariću, stvarno, što vi pričate o psima kada imate stručnjaka? Ne, moja deca su veoma inovativna i onda sinoć su donali... Sinu je neko poklonio srednjeazijskog ovčara. Srednjeazijski. Od dva meseca i sad ostalo je ja da ga čuvam. Oni ostali da spavaju. I ja i kad sam se jutros probudio, nema ga nigde. I nismo mogli da počnemo program dok... A morao sam da žurim kod tebe na program. Nisam stigao da vidim gde je i sad našli su ga iza televizora. Ali, gospodine Dačić, mi evo stalno s vama razgovaramo o ovoj visokoj politici, a u stvari moramo podsjetiti nekad narod da ste vi čovek od krvi i mesa. Imate i svoje ove normalne životne probleme. Ne, zamisli šta bi ljudi rekli. Kaže, ovaj ne može da sačuva ni psa. Kako će državu da čuva? Šta da radimo? A evo nađi pas. Srećom, pas je nađen. Ali to je, pazi, to je, ja sam i do sada sam imao male ove pse. Ali ovaj, to zna Katarina bolje od tebe, Marić. Neka ona vodi, ona se razume pse. Ti ovčari, to su inače iz, to su iz Srednje Azije, otprilike tog dela Sovjetskog saveza. Ali uglavnom se vodi kao turkmenistanska rasa. Ja sam bio u Turkmenistanu, u Tadžikistanu, znam te pse, bio sam. To je sve ja znam. Do 60, do 70 kilograma. Tako da kad malo porasti, teško će se dobiti. Dovešu ga ovdje kod Marića. Reći ću da ga Marić je malo važavao. Molim, skrenite mu pažnju na to i da nije shvatio važnost i bitnost toga. Jeste šalu na stranu, malo smo počeli tako što jesu... Bito je da je pas pronađen. Vi ne možete da verujete da koliko me je, na primjer, ljudi pitalo da li je istina da neće moći više se drži više ovih kućnih ljubimaca. Samo da vam kažem, ja sam htjela tu temu da pokrene. Marić je rekao, nećemo da pričamo o tome. Jedna kuća, jedan pas. Šans nije to rekao, čekali smo da vidimo šta će se desiti. Niste krivi. Zato što je u Požarevcu valjda nešto pokrenuto. Valjda su se stanari žalili i tako dalje. Znači, je li to moguće uopšte da se dogodi? Ja mislim da je nemoguće. Je u parlamentu Srbije ušla u proceduru taj zakon? Nije ušla u proceduru. Je li može nešto preko veze da vi to ne dozvolite nikad? Ne može neki veto na taj zakon. Do sada se niko nije obratio na tu temu, a ako se obrati, ja ću Marića spojiti sa Brigitte Bardot. Evo, sjećamo se, pričava mi je Rada Hrvatsko. Brigitte Bardot je, da ona je bila strašno ljuta na nas. Ona je slala pisma Radi Hrustanovi kad je bila gradonačelnica. Vi ste komadant Šintera koji ubijaju naše pse. Ali ja ne mogu da grešim dušu. Brigitte Bardot je bila, na primjer, na našoj strani politički kada je bilo bombardovanje. Jeste, bilo vrlo korektno. Evo, ja imam poštovaoce naših najboljih prijatelja na četiri noge i šalju mi poruke da to što se priča o Požarevcu i to vezano za ljubimce može samo po jedan ljubimac po stanu, da to nije ustavno i da to ne može. Ne može. Ne može. Ja mislim da ne može. Sada, otkud ja to znam više, da li je baš u skladu sa nekim zakonima ili ne. Ja sam upašio da to Evropa traži, Venecijanska komisija. Pa Evropa bi više dala životinjama pravo nego ljudima. Pa da, zaštićene su i životinje u Srbiji, samo Srbi nisu. Ima je to, ne treba ni tu pretjerivati, to je sada, ali treba naći određenu meru. Slažemo se. E sad, velike afere srpskih vlasti u fokusu Evrope, Odbor za spoljne poslove Evropskog parlamenta glasao o amandmanu na Bilčikov izveštaj. Amandman koji se odnosi na Jovanicu, Savamalu i druge slučaje je podneo 11 poslanika, 7 iz reda liberala i 4 iz reda socijaldemokrata od ukupno 70 koliko ima odbor. Poslaničke grupe su u skladu sa partijama, a ne sa zemljama. I svaka... Da, to one nisu vezane po zemljama. Mi znate šta, mi nismo članovi Europske unije, tako da možda naši ljudi nisu ni dovoljno upoznati sa tim. Kako funkcioniše Europski parlament, to nisu instrumenti vlada, zato što Evrosavet Europske unije, Europska komisija jesu instrumenti
država, odnosno i vlada. Recimo narodnjaci, socijaldemokrate, zeleni. A ovde su po poslaničkim grupama. I oni nemaju veze sada po zemljama. Oni nisu uopšte opterećeni time iz koje zemlje, nego imaju svoje poslaničke grupe. I onda dele i određena mesta po poslaničkim grupama. Najveća poslanička grupa je ova IPP, to su narodnjaci, tu pripadaju naprednjaci, odnosno SNS, ali i još neke druge stranke, te neke ovako umereno desne orijentacije, onda drugi su socijaldemokrati, ali tu su sada se pojavili i ovi Makronovi, da tako kažem, neka definicija, oni nisu do sada bili tradicionalna neka poslanička grupa, ali tu su i zeleni, liberali, ima i komunista, odnosno to je, oni se zovu levica i tako dalje. Tako da u svemu tome, kada dođe do određenog dokumenta, onda svaki odbor ima svoje neke... Pa imaju pravo svi na amandmane, na svoje ideje. Imaju pravo na amandmane. Što će od toga biti prihvaćeno, vidimo. Ja mislim da ima više stotina amandmana na ovaj predlog o kojem će se glasati. Ali ne treba da čudi to da pojedine poslaničke grupe... Šta je to? Pa ja mislim da je to samo još jedan dodatni pritisak na Srbiju kojim se oni često služe, a to je da žele da ostvaruju neke geostrateške interese, da obično pokušavaju preko tih raznih rezolucija, deklaracija... Kažu Jovanjica, Sava, Mava, a misle na Kosovo. Pa jeste, to ima ona čuvena izreka na koga se, koga kara, kome prigovara. Znači, generalno, njih mnogo ne interesuju sve te neke stvari. Interesuje globalna politika i kako da što više oslabe ulogu Srbije, odnosno da se što više pritisne na taj ključ političke stabilnosti u Srbiji, a i samim tim i da se onda lakše ostvaraju neki drugi cilj. Evo, videli ste da je danas je sednica predsjedništva, mislim, SNS-a i između ostalog oni će raspravljati i o najavljenoj poseti Lajčaka. Mislim da je on najavio svoj dolazak sa verovatno još nekim predstavnicima. Može se očekivati nastavak tih pritisaka i jedna grana, jedan tok tih pritisaka će svakako ići preko Evropskog parlamenta. Uostalom, to ste mogli da vidite i sada. Evo sada, mi se na neki način neto spremamo da u martu bude započela ta druga faza političkog, odnosno međustranačkog dijaloga, a na Kosovu i Metohiji se održaše izbori bez prisustva međunarodnih posmatrača. Jeste, ali ipak Filip Kosnet, ambasador Amerike, obišao glasačka mesta i on je to... Pa nije to jedan, to je jedan posmatrač. Ne, mogli su da kaže, mogli su da napišu u prisustvu jednog posmatrača, ali vrednog. Ali važno. Ali vrednog. Jedan, ali vredan. Da, ali evo vidimo, on je napisao jedan izveštaj o Kosovu i govori da je Kosovo pod vlašću sa utalica, korone, da je užas jedan. Ambasada se približava tačku pucanja, čak i pre COVID-19 problemi su bili zagađenje, malo zelenih površina, loša infrastruktura, Kosovo pustoši, pandemija, vakcina nema, vazduh je zagađen, psi lutalice napadaju čoporima. Pa sad, ovo nije iz Beograda neko napisao. Da, ako je on to napisao... Ali, naravno, naslov je procurilo tajno pismo američkog ambasadora u Prištini State Department. Ali malo da budem ja da odbranim Kosovo, da kažem, odnosno ovaj u Prištini, da kažem da je najveći izvor tog zagađenja jesu bombe sa osiromašenim uranijom koje su oni bacali na Kosovo. Da, ali to su njima prijateljske, oslobodilačke bombe. To su bile te oslobodilačke bombe od kojih danas umiru. Ali da ne ulazim sada u te njihove... rasprave, ono, počet sam da pričam o Beogradu. Normalno je da, eto, dok se sada, dok niko ne prigovara Prištini, sada se kod nas traže razni argumenti
kako bi se izvršila neka negativna ocena. Da podsjetimo o čemu se ovdje radi. Ovdje se pravi izveštaj kojim se ocenjuje određeni napredak države, stanje, ali opet da tako kažem, takve stvari se mogu čuti i o zemljama koje su članice Evropske unije u samom Evropskom parlamentu. Ima ljudi koji smatraju da mnoge zemlje treba isterati iz Evropske unije. Ne, oni, oni govore i o Bugarskoj, i o Rumuniji, o raznim zemljama, o Mađarskoj. Slušajte, iste takve stvari, znači počevo od toga, od vladavine prava, da li ona važi, da li ona vredna u svim zemljama. Drugo, znate da tu ima dosta problema sa slobodom medija, nekih ubistava novinara. Ima dosta tih tog odnosa prema migrantima za koji ne može da se kaže da su na nekoj evropskoj liniji. Tako da, mnoge zemlje su opasane bolji kao žicom. Primaju ogore za migrante. Hoću da kažem da isti ti poslanici Evropskog parlamenta, oni isto tako, pa možda i čak kritičnije, ponekad raspravljaju i o zemljama koje su članice Evropske unije. Naravno, kroz to se ipak prislikava i neki kliše i neki standardi koji su tamo urezani u njihovoj svesti već dugi niz godina i decenije unazad. Tako da, teško da jedan racionalni argument možete da upotrebite kad sa druge strane imate ovu von Kramon, kako se zove, koja jednostavno, ona se raduje kada se bilo koji negativni izveštaj o Srbiji napiše i onda govorite o nekoj vrsti, o potrebi za nekim objektivnim pristupom, a imate ljude koji su izvestioci za pojedine teme ili za pojedine regione, a ponašaju se veoma subjektivno. Ali je naš parlament raspravljao izveštaju? Mi smo raspravljali o izveštaju i o napretku. Taj izveštaj je, to je od oktobra prošle godine. Mi smo raspravljali, mi smo zaključili, jednostavno doneli određene zaključke da treba da učinimo što veće napore da se sve one kritike koje su opravdane ili zapažanja, da se trudimo da što više unapredimo naš rad. Tako da, tu ne pričam samo o parlamentu, tu pričamo o svim državnim strukturama, tako da jedan deo se tiče, jedan deo se tiče parlamenta i mi smo unapredili mnoge stvari koje su nam rekli u parlamentu da treba da se unaprede, mi smo ih unapredili. Naravno, jedan deo tih stvari se tiče rada vlade, ali imate i jedan deo nekih, znate, uvek imate vi neke, imate, evo sad, uvek to govorim, naprimjer, sećate se da stalno, čak i vlada Srbije napravila jednu komisiju za saradnju sa ODIR-om. ODIR je jedno specijalizovano telo OEPS-a, to znam kad sam predsjedavao OEPS-om, pa sam uvijek morao da vodim računa kako će ODIR da nastupa prema određenim zemljama, jer gdje god ODIR da ode, uvijek se posvađa sa nekom, sa zemljom prijema, odnosno domaćinom, jer svi se ljute kad neko daje određene ocene o izborima i tako dalje. I sada ODIR, jedna od 29, ja mislim, preporuka koje su oni dali, koja je potpuno problematična, na primjer. A to je da se omogući biračima da svojim potpisom mogu da podrže više liste. Kad se liste predlažu, kad se kandiduju. Pa znači sada Katarina će potpiše, znate za prijavu i za izbore treba 10.000 potpisa. I sada da imam pravo za više stranaka da im dam podršku. Pa čekajte, kako je to? To malo nije moguće, mislim, kako bih rekao, to bi bilo kao da omogućite na izborima da glasate za više stranak. Šta bi onda bilo na glasanje? Može u Americi da promeniš mišljenje sve. Ali čekajte, znači to sad oni su ovdje došli. Neko je njima to rekao, da što sada da ne može, a šta je tu problem? Zato što verovatno negde nekome fale birači i sada ne može da nemaju da nađu. Da namaknu, kako da. I tako da. Mi smo čak imali, pa znate šta, znate da je Vučić izašao u susret
kada je bio početak ove pandemije i sećate se za one izbore prošle, da nije više bilo potrebno da overavaju ovi notari, nego da su to mogli ovi opštinski organi. Velika je tu razlika. Opštinski organi, on uopšte, na kraju krajeva, nije mu to ni posao. A notar mora da pogleda ličnu kartu, da li ste to vi, da li ste lično prisutni. Znači, tu ima mnogo manje manipulacija nego kad je reč o samim tim organima lokalne administracije. Ali hoću da kažem, naveo sam samo jedan primer koliko neko sada misli da to su neke suštinske neke reforme u pitanju, ali nekome je nešto palo na pamet. Ali očigledno da nekom odgovara da se Srbija malo pritisne. Zašto bilo? Malo. Pa, slušajte, zašto? Zato što ako se... Znate, ako... Ponekada, ako nema nikakvih negativnih konstatacija o nekome, onda nema potrebe da neko taj bude pod nadzorom. Dakle, nema potrebe ni za međunarodnim prisustvom. Znate, i kad bi se rešili svi problemi u našem regionu, što bi nam onda trebalo, što bi nam bilo potrebno prisutno nekih izmeđenja? Ni Lajčak, ni Grenja. Da se, kad bi mi mogli sa Albancima se dogovorimo i kad bi nas pustili da što... Šta će da radi hiljade ljudi koji zavisi od naših... Nesreće, naše... Žive od tog. I žive decenijama, još od 90. godina žive. Jeste. Pa to je Dodek je pričao za Inska koliko ima par platu. Ja sad ne znam tačno da li je to bruto ili neto ili ne znam ja šta, nije na kraju krajeva ni bitno, ali eto koliko je prošlo od Dejtonskog sporazuma, a i dalje ima tih međunarodnih institucija. Ali mnoge političke snage u Srbiji bi da internacionalizuju svaki sukob u Srbiji, svaku aferu i da dođe do međunarodnih posrednika i oko izbora i oko slobode medija i stalno napadaju da ovde nisu ispoštovani međunarodni standardi. A kad zna o kakvi su... Ali znate šta, tu se sada vidite da tu više nema nikakvih kriterijuma šta se sve stavlja na jedan kup, da tako kažem. Znači sad imate i Krušik i ovu Jovanjecu, i Telekom. Ja ne znam šta je Telekom ovaj... Izgleda da u ovom amandmanu se ne pominje Telekom. Ali na N1 su dodali Telekom. Dodali Telekom. Ja ne znam šta, ja još nisam... Znate šta, ja treba da... Da proštavamo mi ovo tačno. Samo da se mi razumemo. Ne pominje se Telekom, a su oni dodali jer njima to odgovara u kampanji protiv Telekom. Da ljudi znaju. Evropski parlament Srbije u institucionalnom smislu nema nikakve veze sa Evropskim parlamentom. Znači, mi nismo članovi Evropske unije, mi nemamo svoje predstavnike, čak ne kao posmatrače, negde pri Evropskom parlamentu. Postoji dve institucionalne veze, to je taj odbor za stabilizaciju i pridruživanje sa Srbijom koji vodi Tanja Fajon, u čijim relacijama ne međusobno ima mnogo šumova, i postoji druga linija, a to je izvestilac za Srbiju, to je Bilčik. Sve ostale stvari idu preko naše države, odnosno preko misije naše države pri Evropskoj uniji koju vodi Ana Hrustanović, znači govorim tu o Ministarstvu spoljnih poslova i o Ministarstvu za evropske integracije. Znači, naš parlament nema, niti nas neko obaveštava o tome, niti nas zove da učestvujemo, mi nemamo tamo naše predstavnike. Nas niko nije zvao sada pa da kaže, ajde sada da vi nešto kažete o ovoj temi, nego mi slušamo šta oni govore. Čak i naši ljudi iz misije kada odu, oni mogu samo da slušaju i uglavnom da se ljute ili da negoduju zbog tih raznih stvari. Ne znamo na kraju šta će biti usvojeno na kraju od svih tih amandmana, ali i da bude bilo šta usvojeno. Naravno da... Vidjet ćemo šta će se... Evo, čitamo vest koja sada je informacija. Napad na konvoj vozila Ujedinjenih nacija ubijen ambasador Italije u Kongu. Vi kao ministar spoljnih poslova ste...
odlazili tamo... Pa Kongo je velika zemlja. Znate, to je 100 miliona. I to je zemlja gde ima, gde misije Ujedinjenih nacija veoma često... Imaju svoje akcije. Ma imaju, nemaju akcije, imaju žrtve. Ma tamo je ubijen i general Srbije Ujedinjenih nacija svoje vreme. Svoje vreme. Kad su bili ratovi, tu je bilo svega i svačega, to je bogato. Čak su pričali u vreme kad sam ja bio tamo da su pronašli negde na... To je uglavnom taj deo zemlje, gde... oni to kažu na severoistoku, tamo gde su pronašli samo ostatke misije, jedne od član pripadnika misije Ujedinjenih nacija. Nažalost, ali to je tako. Velika zemlja sa velikim potencijalima, ali naravno i sa velikim problemima. Ali malo drugačije rešavaju problema. I sa velikim problemima. I to zna Marić, Katarina to sigurno ne zna, ne pamti, ali Marić i ja pamtimo Patrisa Lumumbu i njegovo ubistvo i to sve što je bilo. I naravno, čitav svet pamti brutalno vladanje i kolonijalni sistem Belgije, koji je i dovodio do tih velikih protesta. Upravo bogatstvo Konga je bilo izvor blagostanja u Belgiji. Mislim da se, pošto imaju dva Konga, ima Kongo, mi to skraćeno zovemo Kongo Kinshasa i Kongo Brazavila. Njih inače deli jedna velika reka gde godišnje na hiljade ljudi strada jer brodićima. Se prevoze i prolaze i od toga. Ne zna se... Ali su obe zemlje prijateljske prema nama i obe zemlje nisu priznale Kosovo. To su naši prijatelji i naravno mi se ne mešamo u unutrašnje stvari ko što se mešaju nama veoma često i mogu samo da izrazim ovo saučešće koje vidio sam ja da je italijanski ambasador. Ali evo, ti si kao ministar spoljnih poslova godinama radio na otpriznavanje ili povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova i posle kritika koje dolaze i pritisaka na Srbiju da prizna nezavisnost Kosova, da će svi razgovori završiti međusobnim priznanjem, pojavila se u novinama vest da je pet zemalja spremno da povuče priznanje nezavisnosti Kosova, a uslov Vašingtonskog sporazuma je bilo da Srbija prekine lobiranje za povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova, a da Kosovo više ne podnosi zahtev za članstvo u međunarodnim institucijama. Očigledno da se nešto promenilo sa ovim pritiscima na Srbiju da prizna Kosovo, pa i Srbija uzvraća udarac. Nije to tvoj posao, ali si pročitao tu informaciju. Pa jesam, naravno, da... znate, mi smo... mi nismo nikada ništa radili ni protiv koga drugoga. Mi smo se borili za naše nacionalne državne interese i ponovit ću to po stoti puta. To moram, ne ponavljam, zato što imam između ostalog i suđenje sa Marinikom Tepić, koja me je napala da smo uzimali pare od raznih privatnika za povlačenje priznanja. A to stalno, znači, spominjem, to je bila isključivo državna akcija koju je vodila vlada Republike Srbije po odobrenju predsjednika Republike, jer te stvari vi ne možete da radite sada da imate neku privatnu i ličnu inicijativu. Naravno, kada su... Prvo su se zafrkavali sa nama, sećate se da to nije tačno, da to mi izmišljamo, da Dačić laže. Sećate se da su pričali, pa Coli je pričao kako su to sve falsifikati. Ne, čak je pričao da ti imaš... I da imamo 200 miliona. Ne, 300 miliona i da imaš arsenal oružja i da deliš po Africi. I tako dalje. I sada... Kad je to došlo do 18, a kasnije i do 19 zemalja, jer, znate, mnoge zemlje je teško utvrditi da li uopšte priznaju ili ne priznaju, zato što i oni sami... Negde je to usmeno. Možda to nemaju nekad ni papire. To je za njih, znate koja tema
u životu. To je tema koju se niko ne bi... Onda se promeni vlada, niko se ne novi bi setio. Ministar dođe. Oni ne znaju ni gde su. Ja ne znaju ni za Srbiju, a kamoli za Kosovo. Za Kosovo. I, znate, postoje zemlje koje su nama tradicionalni prijatelji. Mi ove godine, na primjer, imamo 60 godina od prvog samita nesvrstanih. To svakako mi moramo da obeležimo. I održano je u Skupštini. U Beogradu je održana prvo zasedanje. Ali šta hoću da kažem? To su ipak zemlje koje znaju šta je Jugoslavija i možda znaju ove probleme. Ali zamislite neke male zemlje, negde ostrvske, koje prvi put u životu čuju da postoji neki problem i sada oni treba da se bave tim pitanjima na takav ultimativan način kao što je, na primjer, se Vanuatu suočio da Australija zove po nalogu ovoga Grenela da oni zaustave povlačenje priznanja. A znate kad je australijski premijer je prvi put bio na Vanuatu, iako je Vanuatu 2-3 sata od Australije, kad je došao u posetu kineski premijer. Jer kad je vidio da Kinezi dolaze na Vanuatu, brže bolje su i oni došli. Drugi put su intervenisali da oni ne povuku priznanje Kosova, jer je Grenel zvao da se to zaustavi. I znate, kad su oni videli da je to ozbiljno stvar, onda su se žalili mami i tati, ovi iz Prištine, i da oni nama zaprete, da mi to ne smemo da radimo. I u redu. Ne mogu nama niko da zapreti to. Ali predsednik Vučić i ja smo pričali o tome i složili smo... Ali na nekom sastanku u jednim nacijama, da... Ani Brnabić i tebi su Amerikanci rekli da odustanete, inače ćete biti kažnjeni. Jeste, pa to su rekli. Bili ultimatumi, to su bili, da. Rezultat tih pretnji bile ove takse 100% koje je uveo Haradin. Oni su to uveli kada smo mi pobedili u Interpolu. Ali sako ću da kažem, znači mi smo, eto, da ne kažu da smo mi prepreka, predsednik Vučić je u tim razgovorima sa njima uvek principijelno isticao da mi možemo da zaustavimo, da napravimo moratorijum, ali ako će to biti obostrano. Znači, nema članstva u međunarodnim organizacijama, nema novih... Nema zahteva za novo priznanje. A mi nećemo da radimo ništa na povlačenju priznanja. A svega nekoliko meseci nakon toga su najavili ponovno oni su, ponovni zahtev za naravno, sve to. Oni sve to rade. Oni gledaju da to bude ispod oka i pažnje javnosti, pa se tako prijavljuju za razne međunarodne organizacije. Naravno, oni ne mogu da prođu, kad je reč o svetskim organizacijama, jer njima je jedino povoljan odnos snaga u Evropi za njihove interese. Znači, zato što tamo gdje se, na primjer, ne glasa konsenzusom ili nekom ozbiljnom dvotrećinskom većinom, u evropskim institucijama i organizacijama postoji problem. A to je zato što je većina zemalja članica Evropske unije i ovih prozapadnih zemalja... Samo pet nije priznao nezavisnost. Oni su priznali takozvanu nezavisnost Kosova. Ali kad je reč o međunarodnim nekim institucijama i organizacijama, oni ne mogu da sakupe dovoljan broj. Ali im je pripretio predsednik i to je ono što smo mi rekli. Ako ne želite da poštujete ono što smo se dogovorili, onda oni treba da znaju da mi imamo veliki problem kako da se postavimo prema zemljama sa kojima smo radili čitav niz godina, koje razumeju probleme, koje su htjele da povuku priznanje Kosova, ali jednostavno je napravljen sada ovaj moratorijum, ali neke stvari se dešavaju nezavisno od naših, od toga da li mi nešto želimo, mi ne možemo sada da kažemo nekoj zemlji, nemojte da sad povlačite priznanje, nego povucite za 3 mjeseca ili... Ili čekajte odobrenje za to. Jednostavno, mi ne radimo ništa, odnosno, ajde sad ja da budem veoma precizan. Ali radili ste godinama unazad, dakle, nekad rezultati mogu doći sad. Ja sada nisam ministar spoljnih poslova, ali mogu da kažem da Ministarstvo spoljnih poslova je prestalo kada je to
potpisano. Mi smo prestali sa svim tim aktivnostima i u skladu sa instrukcijom predsjednika Republike, ali naravno svi ljudi koji se nalaze i sada u Ministarstvu spoljnih poslova su kao zapete puške i jedva čekaju da dobiju ponovo odobrenje da se radi na to. Ali ministre, ti si bio ministar i kao predsjednik vlade si potpisao briselski sporazum. I sada Vljosa Osmani, koja je VD predsjednika Kosova, ona je rekla da će ona lobirati u Bajdenu administraciji da se poništi briselski sporazum i vašingtonski sporazum. Srbija je sve tačke potpisane, ispunila i drži se svih međunarodnih dogovora, Kosovo ne ispunjava ništa. Jesi ti dolazi iskušenje da možda ti povučeš onaj tvoj potpis sa Brisa? Pa ne znam da li to može da se povuku ti. Pa čega, kada oni mogu da ponište... Potpisi, ali to što ona priča, to su takve gluposti i zamajavanje. Zamislite, Biden se toliko sada zabrinuo zbog tih njenih izjava, da ne zna prosto šta će da radi u narednim danima. Jer stvarno neko misli da, jer oni zaista misle da živimo u 90. godinama kada su oni imali svu pažnju i svu podršku celog sveta. Situacija se promenila. Očito je da oni ne shvataju. Očito je da oni ne shvataju da više nisu miljenici. I da to što ona priča, to nema šanse da bilo koji razumni političar iz Evrope ili iz američkih država prihvati. Tako da je glupo da uopšte komentarišemo te stvari. Završena je predizborna kampanja. Ako je neko imao želju da predizbornu kampanju, da kroz predizbornu kampanju daje različite interese koji će možda najviše glasova da dobiju, da to rade zbog izbora. Ali, eto, prošli su sada izbori. Ovakve gluposti, stvarno, oni su već jednom bili na vlasti, taj Kurti, koga smo inače mi oslobodili iz naših zatvora. Koštunica je potpisao pomilovanje. Evo, gospodine Dačić, pre nego da pređemo na aktuelnu temu i važnosti naše istorije Dare iz Jasenovca, samo kratko da vidimo šta će se sad dešavati sa briselskim sporazumom. Hoće li se tražiti retroaktivno da se ispuni taj sporazum? Evo, videli smo da su Borelji i Blinken imali sastanak o jačanju partnerstva sa Zapadnim Balkanom. Znamo da je to i nekada bilo, samo su drugi akteri bili. Šta to za nas sada znači? Poslušajte, mi smo uvek bili pristalice toga da sve ono što smo potpisali moramo i da sprovedemo, odnosno da nismo pristalice toga da potpisujemo nešto samo radi događaja ili radi spektakla, ili da bi nekome, da bi nekoga, da bi, eto, kako mi to kažemo, da bi nekoga zafrknuli kao što oni to rade. Kod Prištine nikada nije problem, oni mogu potpišu što hoćete, jer posle toga neće to da primenjuju. I zaista je nenormalna situacija da, evo sada bliže se, ja sad više ne mogu setim da li je bilo u martu ili u aprilu kad je potpisan briselski sporazum, ali bilo je to 2013. godine. Koliko je to, 8 godina će sada biti. A ne samo da niko nema nameru, niti više neko spominje to u Prištini. Evo, Isa Mustafa koji je s tobom to potpisao, sad je podneo ostavku posle poraza. Nije Isa Mustafa potpisao, to je Tači potpisao sam. Tači s tobom. Jeste. A Mustafa je posle toga došao, Tači je tada bio premijer i ja sam bio premijer. E onda kasnije je Vučić postao premijer, pa je nastavio sa Mustafom, a Tači i ja smo bili ministri spoljnih poslova i prvi potpredsjednici vlade, pa smo u tom formatu učestvovali dalje. Ali, eto, koliko je vremena prošlo, više niko ne spominje onu glavnu stvar zbog koje smo mi potpisali taj briselski sporazum, a to je zajednica srpskih opština. Sve se dešavalo nakon toga, onda su se, sve teme su se bavile nekim drugim stvarima, takse su bile da se sve to zamaskira, mnoge stvari, a o zajednici dan danas nema nikakvih. Pa znate, posle toga mi smo više zaboravili šta je sve. Šta je bilo potpisano i šta je trebalo. To samo neko treba da sakuplja šta su sve oni
radili. Sećate se da su prvo bilo ono formiranje vojske. Tako je. Iako to nije po ustavu. Profesionalne vojske, na. Pa je bilo onda, naravno, niko nigde ne spominje nastavak rada na formiranju zajednice srpskih opština. Ajde što to Priština ne spominje. Nego, zašto to ne spominje Evropska unija? Pa oni su to potpisali. Oni su garant sporazuma. Oni su garant sporazuma. I zato... Se čekaj, njima postavlja to sa pitanje. Sa druge strane, ako neko to zaboravlja, ja bih samo da podsjetim da kada je potpisan Briselski sporazum, nakon toga je omogućeno, je Srbija otvorila pregovore o članstvu u Evropskoj uniji. Ja sam tada još bio premijer, išli smo Vučić i ja. Otpočeti su pregovori tada. I druga stvar, Hillary Clinton i Catherine Ashton su došli u posetu zajedno. I zadržali smo zajedno konferenciju za štampu. Toma Nikolić i ja, i Hillary Clinton i... Catherine Ashton. Upravo na tu temu. I sada da neko iz Prištine kaže da će oni, da ona očekuje od Bajdena da poništi, pa čekajte, to je toliko suludo da ne znam šta bi uopšte, kako li u Vašingtonu uopšte tumače... Anthony Blinken u onom svom saslušanju u kongresu je rekao da oni ostaju pri Briselskom i Vašingtonskom sporazumu. Super, samo još da sprovode nešto. Blinken je u to vreme bio isto u administraciji. Šta se vratila odna administracija? U čije vreme je potpisan Briselski sporazum? I Biden je bio u toj administraciji pod predsednik. Biden je bio u toj administraciji. Pa oni su hvalili na sva usta taj sporazum. Ricker je bio taj koji je dolazio svaki put kad je bio sastanak u Briselu. On je bio u nekoj kancelariji susednoj i onda su išli svi da mu referišu. Ne znam da li je bio baš u susednoj kancelariji, ali tu je bio negde u gradu. Bio u gradu. Bio u gradu. I šta sada, jel možemo očekivati da se vrati ta tema, s tim da su isti sada potpisnici na istom mestu gde su bili, da će oni... Mi ćemo naravno insistirati na tome, ali još jednom kažem da nisam siguran da će postojati ajde tako kažem politička volja, inicijativa za to, da politička volja od strane ne samo Prištine nego i Brisela. Jesi gledao film? Sa druge strane još samo da dodam i ovo, vidite da, znate, dok s jedne strane imate da na Kosovu se toleriše, ova von Kramon bi je trebalo da da izjavu zašto su održani izbori na Kosovu bez međunarodnih posmatrača. To ste vi pominjali kao problem, ali ja pominjam, a niko drugi ne spominja. Ja stvarno to ne razumem. Zamislite sada kada bi Srbija rekla na ove izbore više ne zovemo posmatrača. Pa to ne bi moglo zapravo za početak. Drugo, mi smo imali neki okrugli sto i sad treba opet da bude druga neka faza. Čekajte, sad ispada ko da je Kosovo oličenje demokratije. Posle grčke demokratije, ovo je sad nova era demokratije iz Prištine. I sada sve to u redu, ne postoje nikakva, a ona je izvestilac za Kosovo, ta von Kramon. A ona je kao tužilac protiv Srbije. Pa ona je izvestilac za Kosovo i sada, a ona u stvari daju ove razne, daju razne ove predloge i amandmane, gde se tačno vidi da u stvari šta tu ciljaju oni. Oni u stvari ciljaju lično predsednika Vučića, jer pazite, ako neko sada, ajde da kažem, Krušik, šta znam, šta su se spominjali, koji su to neke... Pa dobro, ali ako postoje neki procesi, pa ajde možete da kažete, ili nešto što neki problemi, afere i sve ostalo... Ali čekajte, kad je reč o Jovanjici, vi sada... Predsednik Vučić je rekao, ljudi su pohapšeni. Ali čekaj, šta se tu u stvari traži? Šta sada treba za Jovanjicu? Šta, nije rečeno, jeste predsednik Vučić je ili njegov brat, ili ovo, ili ono. Jer to se sada očekuje iz ovih amandmana Evropskog parlamenta. Pošto onda se otvoreno ne kaže da se u stvari ide na... da su to lični, da se pridružuju ličnim napadima na predsednika Republike. Ili ne znam ni ja, kad je reč o Telekomu, ja ne znam da li ima ili nema. Ne znamo da li ima. Prema N1 ima, Telekomu izgleda ovde da ne. Razumete,
To je sada pitanje lobiranja. Vi treba da lobirate. Šta će koji poslanik u Evropskom parlamentu onda da predloži kao amandman? Ali vidjet ćemo, mi treba da nastavimo taj dijalog, ja mislim u martu mesecu. Pa ćemo vidjeti šta će tu da bude. Ti se zna plan tog dijaloga? Ma ne zna se ništa, zato što oni još ne znaju ni... Ono što se zna to je da će to započeti nekom videokonferencijom između mene i ovih iz Evropskog parlamenta. Ova četiri izvestioca, četiri, kako bih rekao, posrednika i McAllister kao šef tog spoljnopolitičkog komiteta. Hajmo samo pre kraja da porazgovaramo o temi Dara iz Jasenovca. Mnogi tvrde preživele osobe Jasenovaca, između ostalog to je Ismilja Tišma, to je i naša gošća koja će biti ovoga jutra, Jelena Radojičić-Buha. Po njihovim pričama i po njihovim svedočenjima su veliki deo i scenarija napisan. A opet s druge strane, po prvi put se sada govori o ovoj temi na ovakav način, iako su bile u Ujedinjenim nacijama izložbe po pitanju teme Jasenovac. Ja sam imao tu čast i obavezu, da tako kažem, da u saradnji sa udruženjem logoraša i dece logoraša Jasenovca i drugih logora u nezavisnoj državi Hrvatskoj i uz angažman ljudi iz Ministarstva spoljnih poslova da organizujemo na više mesta širom kugle zemaljske izložbe o tom stradanju u Jasenovcu. I mogu da kažem da i tada je to naišlo na veliku, veliku protivljenje. I tad su napadi bili u Zagrebu zbog izložbe nacijama. I tako dalje. Mi smo znači prvi doneli, to se nikada do sada nije desilo, da u zgradi Ujedinjenih nacija bude u stvari... A ta izložba je prethodno bila u Srpskom parlamentu? Bila je u parlamentu, ali to je prvo bilo teško za uopšte ostvarenje svega toga, jer tu je reč o... To su bili i neki originalni predmeti. Naprimjer, tu je izložen takozvani bio Srbosjek. Evo, ovo su snimci sa izložbe u Njujorku. I to smo radili uz mnogo, mnogo problema. Ali ti ljudi koji su sa nama sarađivali, tu mislim na decu logoraše, iz onoga... Kako oni to pričaju, ja mislim da je ovaj film samo naznaka svih patnji koje su oni preživili. Ti si razgovarao s njima. Jesam, pa zato je kažem. Pa čak i Gideon Grajf je napisao i knjigu jednu gde je govorio o 50 i ne znam koliko, 7 načina. 6-7 načina na koji su vršili... su vršili zločine. I sada, znate, kod nas se uvek ta tema, pa čak i kod nas u Srbiji, veoma često se svode na to koliko je ljudi ubijeno u Jasenovcu. Ajde, na kraju krajeva, da li je 700.000, da li je 500.000, jeste da je to velika razlika, da li je... Ali mi dolazimo u situaciju da su mene napadali u Hrvatskoj i kažu Dačić laže, nije ubijeno... ne znam, toliko, nije ubijeno 500.000, nego samo 150.000. Čekajte, samo 150.000. Samo. A kad pogledate broj, ako je broj taj koji određuje težinu zločina, onda Srebrenica, gdje spada Srebrenica? Sa 10.000, manje 20.000 žrtava. Možda i 3. Ne znam. Nije bitno, ali hoću da kažem, ako osuđujemo tako nešto i ako govorimo o tome, ako neko govori da je bio genocid u Srebrenici, šta je onda ovo? Ili zločin manji ako je 3.000 ili zločin veći ako je 80.000? Ono što zaista mislim da je dobro, što je srpsko društvo doživjelo jednu katarzu, znači oslobodilo se da priča o ovoj temi. A time se oslobodila i srpska kinematografija, i srpska književnost, jednostavno te teme možda i iz političkih razloga u bivšoj Jugoslaviji nisu bile zapravo na dnevnom redu. I eto, ja mogu samo da pozdravim to što je snimljen ovakav film. Prvi u nizu, kako kažu.
Mislim da bi to bila, mislim da je to veoma bitno da se zna da ovde nije reč o nekoj propagandi. Ovde je reč o istorijskom sećanju na to što se dešavalo. Znate, u Nemačkoj veoma često neko kaže ovo što rade Jevreji, to je sve više propaganda. Na glavu su nam se popeli sa pričom o holokaustu. Jeste, ali to je krivično delo ko to kaže. Da, da. Jeste. A kod nas ovde imate legitimno da u smislu toga da sada, na primjer, u Hrvatskoj oni će sve uraditi na relativizaciji svega ovoga, pričajući da je u pitanju propaganda. Jednostavno želim čestitam i Gagi Antonijeviću i celoj toj ekipi koja je radila na tome i naravno se zahvalim bivšim logorašima. Oni su tada bili deca, sada su oni u poznim godinama i treba što više slušati od svedoka. Jer njima nije lako, oni sada iznova proživljavaju sve ovo. Ja sam čak, kada me je napadao, napali su me, više ne znam ko me je napao tamo u Hrvatskoj, kad sam bio ministar spoljnih poslova, da li Stier ili ne znam ko je bio tada, ne znam kome sam poslao spisak, mislim da ima 29.000 dece koje su ubijene. Dece. Znači, to su imali većeg zločina od toga. Ali nema veze da je to bilo u Beogradu, da je to bilo usmereno protiv Hrvata. Isto tako bih bio protiv svega toga. Jer zločin je zločin, nevezano nad kime je napravljen. Gospodine Dačić, sad moram da idem na skupštinu. E, znamo da morate da idete, zato vas i puštamo. Evo još jedan put, kuće je nađeno. To je važno. Ako se probudio neko od ukućana. O svemu ostalo ćemo tek pričati. Nisam mu još dao ime, zato se ne odaziva. Marić. Ne, meni je. To je srednje azijski. To je srednje azijski, on tamo nije išao. Jesam bio sam. Jesi išao Turkmenistan? Turkmenija, Tadžikistan, Uzbekistan. E, pa to je baš iz tog kraja, iz tih kraja. Hajde, smislit ćemo mu neko ime za naredni put, ako dotle ne dobije. Hvala vam najlepše, hvala na vremenu i hvala što vam je danas radni dan počeo ranije. Vidimo se uskoro ponovo. Nastavljamo dalje.